to završi. Ode Ranko u Crnu Goru. Ode u Crnu Goru. Tamo su zajedno nekad oni i Đorđe odlazili i sad svi oni prijatelji koje je on upoznao preko Đorđeta iz Podgorice neki, koji su mnogo volili Đorđeta. I on sad takav je čovek bio. Je li ti ono voliš Đorđeta Božovića Gišku? A ovaj misleći je, znaš, da su prijatelji, ne zna o čemu se radi, pa volimo, ovo ti nakautira jednog, tako, drugog, trećeg, Đorđeta zovu. Đorđe već vidi da je tu đavo odnošalo i Bogu hvala što ga tad nije našao, jer bi ga ubio tad. I on u Podgoricu, ovaj kad je čuo da je Đorđe u Podgoricu, pobegne na Primorje, Đorđe za njim u Primorje, ovaj sedne na jahtu i otpliva negde, otplovi put Slovenije. Put Slovenije otplovi. I Đorđe se vrati kući, vidio je da ne vredi da ga juri, i ode u Beč, mora je hitno da ide u Beč. Ovaj kad je čuo da Đorđe nije u Beogradu, dođe, vrati se u Beograd sa njegovom svitom sad. Ja sedim u hotel Metropolu, tad sam bila sa mužem i njegov brat je došao nešto iz Sarajeva i ajde da ga izvedemo i u Metropol, kao. Kako smo mi sedeli, ulazi Ranko kao za inat. I za njim svita od njih dvadesetak zauzeli su. Mi smo sedeli sa strane, a ovi su dole zauzeli veliki astal, dugačak njih, svi devojke neke s njima, šampanjci, ono, u ledu, ono. I Ranko, kad su mu rekli da smo tu mi, on prilazi, znaš, javi se mom bivšem mužu i javi se meni, ono, poljubi se sa mnom i kao, ajde, brate, kao šta si uzdruktao, ne, moji brate, mi smo prijatelji, nema potrebe za nekom sržbom, ovo, ono, znaš. Ma ne, kaže, nije nikakav problem. Ovo je ode, sedne, a ovaj kozinat nije imao ništa kod sebe, znaš. I ode, on ostaje me tu, kaže, šta je ovo, čoče? I odmah se vratio, brzinski, negde je našao i kako je ušao unutra, tako su se ovi svi ustali i izašli, znam. Zove Đorđe uveče mi kući, zove telefonom, kaže, sad je bilo taka i taka stvar, pa što ga, ne, znaš, što ga ne isprangija, pa kaže, kako kad mi nije dao prostora, samo što sam ušao, on je izašao. I tako, Đorđe, znači, kaže, u Beogradu. Đorđe uleće kući, odmah sutradan, prvi avion. Kaže, već večer, niko ne zna u gradu da je Đorđe došao. Kaže, idi ti seko u Nanu, znači ja sam otišla u Nanu to veče. I kaže, a ja i Zet idemo, kaže, malo da prođemo po Beogradu da ga nađemo. A na kraju ćemo, mi ćemo doći u Nanu. Još neko išao sa mnom, prijatelje, drugarice neke. I ja kako sam sedela u Nani, ovaj koza inat dođu u Nanu. Znaš, Đorđe ga traži po gradu, ovaj ušao u Nanu, znači on i još troje četvoro njegovih ulaze unutra. I sve dođe pored meni, dobro veče, mrtavno drogiran, kažu, smrdeo je na amfitamin, samo tako. I dve klinke koje je upoznao kod nas na Slavi, ne znam, iz nekog mesta iz Srbije zaboravila, iz Trstenika klinkice neke, i one prišle, poljubile me i on ih prepozna i stegne im ovako kragne i prolazi pored mene i sve onako provocira, znaš. A nema pojma da je Đorđe u Beogradu. A meni se noge ocekle. Znam kakav je jedan, znam kakav je drugi, da će biti belaja. Ja sedim za onim stolom, ne pomeram se. Znači, to je šank, ovako, on tu za šankom, pa ima onaj vrata, onaj, i on se tako seo je na šank stolicu da me gleda u ovu drugu salu. Sve pa se okrene pa me pogleda i u jednom trenutku ja vidim Gungula, a Džamba pokojni je držao red u Nani i tad je bio na partijima. Isolero, kojeg sam ja volela kao najrođenijeg brata. On je mene čuvao kad Đorđe nije bio tu kao zenicu oka svoga. Meni nikad nije dlaka smela s glave da fali. On je meni bio, molio me da ga krstim i nisam ni to stigla, smrt ga je. I odjednom neka gungula, ulazi pokojni Palačinka, jedan onak, poginuo je u saobraćajnoj nesreći,
ako se dobro sećam. Ulazi, nešto mu govori na uvo i ja vidim da se uznemirio, ja shvatam da je Đorđe na vratima. I ono, znaš, kažem, sad, Slavka, nek ti je Bog u pomoći, ovaj sad manijak kad ti skoči ovde, bit ću mu taoc. I ovaj, nešto ga ubeđuje, on se okreće, gleda me, pa opet priča s ovim, ovaj uglavnom njega nagovorio da izađe da raspravi to sa Đorđetom što je imao te nesporazume. Bili ste prijatelji, ajde gledajte ako može to, i nekako on njega ubedi. I on je izašao napolje, ja sam ostala tu u Nani, a došao mi je brat od ujaka, moj bata. Tada. E sad, šta se dešava? Oni su otišli dole da pričaju, kad kažu Đorđe ga upucao pa ga stavio na šine. Nije to, sve nije istina. Đorđe je bio naslonjen na banderu. Ovaj je došao tu. Ovi njegovih nekoliko je krenulo bilo prema njima, za Rankom. I onda je Džambe izvadio pištoljčinu neko i kaže, ajde, korak, napravite, sve ću vas pobiti. Ako je Đorđe sam i Ranko sam, nema niko da ide za njima, sami nek rasprave. Pa kom opanci, kom obojici, tako je bilo. Nisu smeli da mrdnu, ovo je... Ko Džamba bi sve pobija, takav je bio. I oni su tu zaustavili, onda i ovaj drugi izvadio je pištolj i to nisu im dali da mrdaju. I to je trajalo provociranje, sad ono što je Đorđe pričao, ovaj čak s Đorđe tu, kako možeš brate na mene, ja ti voleo majku, voleo sestru, pa čas preti na majku, na sestru, pa čas ću ovo, čas ću ono. Kaže, slušaj, kaže Ranko, ja sam jači od tebe, mogu jednom rukom da te prebijem. Posebno vidi, znaš da si se doterao sa tom drogom, vidi kako izgledaš, kuleš. Neću, brate, da te bijem, da te ostavim živog. Ja hoću te ubijem, ali čekam da kreneš na mene. Čekam, ne mogu ovako iz čista mira te upucam. Ajde, budi bezobrazan, molim te, preklinjem te tu. Do jednom završimo za stvara mene. On kao, ovaj, ma daj, kaže, vidi, bre, kako si mlitav. Kao, ja sam ja, kaže, možda mršavije, brži sam od tebe. Sad, kako je držao pištolj ovde, Đorđe, ovo ti ščupamo ovako pištolj i kaže, šta si brži, evo vidi, bre, dozvolio si pištolj, bre, da ti uzme. I vratim ovako pištolj nazad. I onda je ovaj, raspravka, da ne ulazim sad u to, to znaju njih dvoje, uglavnom on je počeo Đorđe tu da cepa duksericu, kao njih, i Đorđe uzme onaj pištolj i kaže, ja sam ti rekao da sam čekao samo da mi, da kreneš na mene. Njegov pištolj, ne svoj, nego Rankov, ali neki kalibar, to je bila pištoljčina, vidio je Đorđe da je jak metak. I 100 puta sam slušala kad priča, jedno sam teo da ga ubijem, ovako bi ga ubio. Samo da sam odvojio cev 10 cm od njega, on bi pukao. Ne, kaže, ja sam gledao što dalje od srca, da mu samo malo da ga prosviram i prislonio je namerno metak da prođe kroz njega. I nije mu štetio nijedan vitalni organ, samo ga je, ali ga je taj metak odbio, kaže, on je, ja ga gledam kako leti u nas, dijaka, nije verovao da će Đorđe puca. I on je pao na tu šinu, Đorđe i bata utrčava unutra, moj brat od ujaka, kaže, Slavka, dobro je, Đorđe trči, a ovaj kad on trči, dobro je. Kaže, bio je pucanj, ne znam šta se desilo, ajde, beži. I mi se odatle svi pokupimo, pobegnemo, Đorđe normalno pobegne odmah preko. Ovi su strčali dole njegovi, pokupili ga, stavili ga u taksi, on se osvesti u taksiju. I onda je rekao, znaš, ko da se ne zna. Nego, i on je mislio da će da umre, znaš. I to je ta izjava što ga je ovaj taksista teretio. Kao, braću, ako umrem, da znate, Giška me ubio, svetite me. I to je posle jedva taj taksista posle promenio tu izjavu i tako. Eto. A opet kad su ga ubili, Ranka, onako kako su ga ubili, Đorđe tu je bilo žao. I rekao, nije on, ajde. Da, njih četvorica su ga ubili. Dobro, da. Pazi, ova dvojica što su izašli ispred njega, bar su ga gledali u oči. Ovaj dok su ga ubijali, on je držao bombu u džepu. Maltretirao im je žene, decu. On je bio težak čovek, mnogo težak. Ne branim ja njih, ali oni nisu imali drugi izlaz. Oni su to više iz očajanja uradili. Oni su njega, znači, ubili, ali onda on nikad nije oprostio ni Borisu, ni ovome malom Bojanu. Što, kaže, nije on bio
kukavica, nije on bio cinkaroš, on je bio lud, ali mnogo hrabar. On je bio veliki junak, niste smeli da mu pucate sa proštenjem u dupe, ga ponižavate. Sram vas bre bilo, pa što niste ako ste muškarci, što niste izašli i gledali ga u oči pa ga ubili? Ja ne zameram ovoj dvojici, ali vi sram vas bilo. I imam, na primjer, albume kući iz zatvora što je dano. Imam Ljubine slike iz novina i Rankove, gde je on po dvorištu na šetnji nalazio cvetiće i herbarijum preko tih slika je zalepio cvetiće, ovoga mi krsta, sad mi je to kući u garaži, u Jelaninom ateljevu. Te sličice držao je tako, baš sam pokazivala Mišku Šoškiću, za ljubav, on se iznenadio. Ono, imao je dušu, nije on bio ono, jes, neprijatelj, neprijatelj, a šta sad? Šta ćeš da ga sečkaš, da ga jedeš, šta ćeš da radiš? Mislim, on imao ljudskosti u sebi. Ali, da ga nisu ovi ubili, ili bi on nekog ubio, već je toliko zabrazdio bio sa ludilima, sa... Dođe u Skadarliju i prelomi devojci ruku na pola. Ovako je, prelomi ruku i ona ode na gips i kaže sutra hoću da si mi ovde ko česme. Živu istinu. Ili ti zaveže dve devojke lisicama i puca im dole u patos, one jadne da igraju kao. Totalno je bio poludeo za njih jedno 5-6 meseci. To, ko hoće da bude pošten, ljudi oko njega znaju da je to istina, da je bio takav. On je bio takav. Eto, to ti istinu rani. Da, pomenuli smo Borisa Petkova. Vi, Miško, znate da je on došao, eto, navodno je čak došao iz inostranstva da bi došao na Giškinu sahranu. I tad je pucano na njega. Neki tvrde da je u pitanju bio Šaranović. A šta vi znate, da li možda pokušao Boris Petkov da se pridruži vašoj gardi? Ja. Ma ja. Jednu stvar, gardine. Gardine, čak je on davao intervju da kao... Za njega je Đorđe bio glup istina, što je to kao tako išao. Ne, on ne je nije to priča ulicu. Da, ali pazi, on je u onom intervju jednom koji je dao, to sam dao, gledao, čitao, Boris je rekao da kao... On je toliko cenio kao Gišku i Arkana, on je molio njih dvojicu da kao da to budu zajedno, znaš, jer on nije mogao kao da se opredeli da li će s jednim, da li će s drugim, to je bila njegova priča. A znaš da se jednom pojavio, ne znam da li se ti toga sećaš. Znaš da smo, majka dok je slavila, fond dok je slavio slavu, znaš ono jednom kad smo bili u Zvezdanom restoranu, dobra. Tad se Boris Petkov pojavio. Ja sam se zgranuo. Ne, on je pravio takve Slava greške. Garde, on je došao u šorcu. On je pravio ja takve greške. Ja pitam ove šta je, ja stvarno nisam znao, mislim, ono, mnogo malo ih poznajem, i da, ne znam, nekom je od ovih mojih rekao da sam već tad drogirao. On je znao da Đorđe i Arkan su veliki neprijatelji, on je bio preko, više je bio preko. Onda kad je došao, Giška poginuo, on ranjen, izašao iz zatvora, što je imao, odrobio je to za Ranka i onda šta će, ne može on s Arkanom da se sukoblja. I pazi sad odjednom Arkana kojeg je tad možda i upoznao, nije ga ni znao. I sad on ne zna za koga da se opredeli, a s ovim odrastao, ovaj mu život spašava. Mislim, takav je bio, eto. Baš mi je drago što si rekao, eto, samo da vam objasnim. Eto, tako je, tako je. Ili Đorđe ranio Ranka i otišao, ovaj nosio bombu do zadnjeg dana, kao nosi bombu da zagrli Giško i da ga gleda u oči dok budu zajedno leteli u nebo. Znaš, ono, ja iz kuće mučena godinu dana izašla nisam, zaključena sam bila. Nisam smela da pomolim nos na vrat. A ovaj se s njim družio, odvajali se nisu. Mene Đorđe pošalje da odem da ga pitam, Borise, pitao te Đorđe, si poludeo? Objasni mu, samo da mu kažem. I on tu pred svima u Luvu. Tad sam došao u Luvu zato što je ovaj bio u Crnoj Gori, znala sam sigurno. I on meni pred svima, što ti mene prozivaš? Kaže, ne prozivam te, ja Đorđe me poslao, da mu kažeš. Boli me sa oproštenjem ona stvar, ako je on neprijatelj, ne moram ja da budem neprijatelj, našmrkam već ubijen ovo. Ja njega volim, ja ono, i ništa, to se završi. Nije prošlo dugo vremena, ovaj počeo ga maltretira. Kao i druge što je maltretirao i ovaj video da je izgubio obraz. I sad kad su ga ovi dvojica ubili, on je izašao i kao posle,
Pazi, pogine Đorđe. Pogine Đorđe. I on dođe kod mene, kao ti si mene onda seko napalo u lovu. A ti ne znaš da smo se ja i Đorđe dogovorili da mu se ja približem. Ovoga mi krsta. A laže. Jer sve znamo da do š koliko se Đorđe sablažnjavao. Nikad Đorđe nije svoj neki račun da reši da on pošalje Boris ili bilo koga. To nije bilo šanse. I tako zgadila, mnogo stvari je pogrešio. Mnogo je umeo da pogreši, a da posle ne može da se opere. Eto. A da li se zna ko je Đorđa ubo bajonetom kada ga je Beli donio? E, pa to je, ne znam, to je bilo nešto, ja ne bih volao o tome da pričam. Uboden je bajonetom, Đorđe je čuvao onu cevčicu dren i rekao je dok se ne osvetim, znam da ga je Šiptar ubo, ali o tome neću da pričam. Da. Najbolje tako da se ne priča. Da li je možda, evo znamo, dakle, da jedno mnogi klinci koji vole 90. pominju kao Knele je bio uzor svima i tako dalje. Koliko je Knele bio neko koga možda čak ni Đorđe nije uspeo da usmeri na pravi put? Pa teško mu je bilo da ga usmeri, jer Knele je dečko bio malo živuljast. On jeste Đorđe te i poštovo i slušao kao starijeg oca ga je gledao. Ali on je bio dobar dok je pod Đorđetovim nadzorom. Čim Đorđe nije tu, ovaj mali u sekundi napravi, takav je bio živ temperament. I ovaj, Đorđe tu bilo žao, krivo mu je bilo i on se trudio, ne samo, on je mnogo voleo onog malog pokojnog Žapca. On je bio isto iz te ekipe, Lagundžiju, joj, srce ga je bolelo za njega. Eto, malo i onda posle kad je Đorđe poginuo to. Više, on i bio je hrabar, mnogo hrabar. Ali ta deca već su debelo zabrazdila u neke stvari kad je Đorđe došao više. Ali Knele je bio hrabar, hrabar, hrabar i tako i završio, nekom se zamerio i eto. Pa to je ono što sam ti rekao na početku. Da Đorđe niko nije mogao. Ja mislim da su oni njega... Ti, Slavka, znaš čija je sahrana bila kad je Đorđe govorio? Pa, među malo, prvim tim. Da, to je bio Žabac. Da, Lagundžin. Na Žabčevoj sahrani, ja mislim da su oni Đorđa gledali kao vanzemaljca. Da, on govorio sve. Ništa, oni njega razumeli. Ono nisu. Sve posle se, kako je hronološki govorio, tako se sve izdešavalo. Sve se ostvarilo. Posle, znači, da. Doći će vreme kada ćemo Srbiju morati da branimo u rovovima. Ništa njima to nije bilo jasno. Jeste. A sve im je rekao.